Knjaževac je poznat po kulturnim dešavanjima prilagođenim svačijem ukusu. Osim alternativne muzike, narodne i zabavne, na red je došla i klasična muzika. Tim povodom u Knjaževcu je ove godine otvoren prvi festival klasične muzike. Muzičari na koncertima sviraju u čast Knjaževčanina Predraga Miloševića, čije ime nosi i muzička škola u našem gradu. Evo, ja sam zajedno sa svojim kolegama iz Beogradskog trija, iz 4 gudača, uspeo da organizujem ceo ovaj program, ove koncerte takođe. Nadam se da će se ta saradnja nastaviti iz godine u godinu i ovaj festival je značajan iz razloga zato što ovde, da kažem, naši sugrađani nemaju, da kažem, prilike da slušaju klasičnu muziku. Kolege i ja smo godinama unazad isto dolazili ovde u Knjaževac, nastupali smo, organizovali smo koncerte klasične muzike, koncerte savremene muzike, izvodili smo razne premijere domaćih kompozitora i njihovih kompozicija pisanih za naš ansambl, tako da, evo, što se kaže, napokon izrasli smo u jedan veliki festival, zahvaljujući kolegi Dušanu Panajotoviću, koji je inače iz Knjaževca, i, da kažemo, prijateljima iz ansambla 4 gudača i prijateljima iz ansambla Gradilište, koji su veoma, što se kaže, cenjeni i poštovani i veoma poznati po pitanju izvođenja savremene srpske muzike. Mi kao lokalna samouprava, na nama je da ovo ne bude prvi i jedini put, već da ovaj koncertni tip i ovaj festival postane tradicija, kao što su postale i mnoge manifestacije koje smo započeli u prethodnim godinama. Mi smo kao lokalna samouprava takođe poznati da jako puno novca izdajemo za kulturu, gotovo 10% čitavog budžeta nam ide za ustanove kulture, za manifestacije iz oblasti kulture, tako da što se nas tiče, mi smo uvek tu da podržimo i da od ovoga napravimo jednu tradicionalnu manifestaciju. Na otvaranju festivala publika je premijerno slušala sonatu za violinu i klavir, knjaževačku sonatu koja je posvećena Knjaževcu i festivalu klasične muzike. Kompozitor je Ivan Brkljačić, redovni profesor na Fakultetu muzičke umetnosti. Pokrovitelji koncerta su Sokoj i opština Knjaževac. Prijatelji festivala su Beogradski trio, 4 gudača i Rotary klub iz ovog grada.